Mirjana Ivković, gospođo Ivković, ovo nije vaše prvo iskustvo sa dečijim radionicama i prošle godine u ovo vreme imali ste lutkarske radionice. Šta je to što očekuje, da kažemo, novu generaciju polaznika? Tako je, prošle godine smo isto održali ovakvu sličnu radionicu i povedeni tim iskustvom, pošto je bilo veliko interesovanje, svima se jako dopalo, mnogi su izrazili želju da opet dođu, pitali, zvali mene, zvali Tanju, informisali se i došli smo na ideju, hajdemo još jednu radionicu. Ova će se razlikovati po tome što će biti malo, možda izrada lutaka, malo da kažem komplikovanje. Prošle godine smo radili javajke, sada planiramo ginjol lutke, one su malo teže za izradu, ali deca su pokazala takvo umeće da mislim da neće biti problema ni ove godine kao i prošle. Koliko ocenjujete ovako jednu kreativnu radionicu kao vrlo korisnu za decu za vreme letnjeg raspusta? Izuzetno, znači ako je skala do 10, 11, zbog toga što provedu kvalitetno neko vreme, ne uz kompjuter, ne u sobi, pogotovo što i nauče uz to, motorika se razvija, mišljenje se razvija, govor se razvija i nauče nešto novo, pa ko zna možda sutra izrasti neki lutkar od njih ili neki kostimograf, već ne znam, reditelj, tako, a sigurno, sigurno je skala visoka za decu.